Gosti televizije Hram, profesor dr. Petar Nastasić, neuropsihijatar i sistemski i porodični psihoterapeut, saradnik Pravoslavnog pastirsko-savjetodavnog centra i gospodin Aleksandar Žugić, predsjednik i jedan od osnivača udruženja Izlazak, udruženja za podršku u prevenciji i rehabilitaciji zavisnika. Dobro nam došli. Hvala. Hvala. Na različite načine pomažete ljudima i njihovim porodicama koji se nađu suočeni sa velikim životnim izazovom. Reč je naravno o zavisnosti. Profesore, ceo radni vek u toj oblasti. Dakle, potpuno sam na neki način upoznat sa svim tim. A što se tiče bolesti zavisnosti, za sve to vreme ja sam na neki način potpuno shvatio da je to jedan jako kompleksan problem, zapravo problem u kome ima i elemenata bolesti, jel, dakle i medicinskih elemenata, ali ima i elemenata, kažemo, čisto društvenih, u smislu porodičnih, i ima ekosistemskih, znači da u toj kažemo, problematici zastupljeni su svi elementi. Pri čemu, kao ono što je najvažnije, za sve manje je to medicinski problem. Zapravo, pošto ono što se događa kroz medicinu, to je kasno dijagnostikovanje, tako da zapravo ako se uzmemo samo u medicinske aspekte, onda dobijamo samo, da kažemo, teško oštećene zavisnike. Zato je jako značajno zapravo da se u dijagnostici sagledavaju i porodični aspekti i ekosistemski aspekti i tako dalje. Ovo naglašavam baš zbog toga što je sad sve jasnije i sve uočljivije da su ekosistemski problemi oni koji jako diktiraju pojavu zavisnosti. Tim pre što postoje zavisnosti bez psihoaktivnih substanci, dakle čak i one zavisnosti koje se održavaju vekovima pa ih imamo ponovo, dakle kockanje, ali i ove potpuno nove zavisnosti koje su vezane za ove savremene tehnologije, tako da i to mogu da budu jako, jako značajne zavisnosti. Uključujući i činjenicu da, recimo, od pretjeranog igranja igrica, dakle, zavisnost od igrica može da dovede i do smrtnog ishoda. Čak su i takvi slučajevi zabeleženi. Dakle, zavisnosti i pod dejstvom, da kažemo, ekosistemskih aspekata su jako ozbiljni, kao kad se uzimaju velike količine psihoaktivnih substanci, kao što je kokain, heroin i ono što je najrasprostranjenije, alkohol. Tako da, jako je značajno da prevenciju ne gradimo kroz medicinske aspekte, nego da gradimo kroz te ekosistemske aspekte. Udruženje Izlazak je tu da pomogne onima koji se nađu u problemu. Tako je. Mi smo organizacija koja je nastala na inicijativu grupe poranjenih zavisnika, odnosno ljudi koji su sami prošli kroz taj problem zavisnosti. Ove godine ćemo proslaviti 15 godina kako smo zvanično registrovani, mada smo postojali par godina ranije, kako smo se oformili kao neformalna grupa, tako smo i krenuli da radimo u suštini kao jedna grupa samo pomoći i podrške, gdje smo mi hteli jedni drugima da pružimo podršku u onim prvim danima nakon završenog tretmana, odnosno rehabilitacije, jer smo negde uvideli da je to preko potrebno. Jer to tamo što smo u jednom trenutku živjeli, u nekom programu u kome smo bili ili nešto što smo završili, je sve nama bilo jedan dobar vetar u leđa, ali se pokazalo da život sa sobom nosi puno nekih drugih problema koji jednostavno ne odlaze tek tako i sa kojima trebamo da se svakodnevno borimo i suočavamo, i negde smo to vidjeli kao inicijalno ono što nam je potrebno da imamo tu grupu podrške. Međutim, ono što smo sledeće zaključili svega toga je da je ti sastanci koje mi imamo su odlični, koji su bili jednom ili dva puta u toku nedelje, su odlični i preko potrebni, ali da to nije ni mrvica onoga što je potrebno, pa smo mi onda na osnovu tih nekih potreba registrovali organizaciju i krenuli aktivnije da se bavimo sa celom ovom pričom. Krenuli smo da radimo i dalje smo nastavili dan danas, 15 godina kasnije, radimo sa tom motivacijom da ljude upućujemo na rehabilitaciju i na određene programe lečenja, one dostupne koje su dostupne i u našoj zemlji, ali isto smo proširili taj dijapazon delovanja i van granica Srbije, tako da imamo poprilično veliku jednu mrežu saradnika, o tome mogu malo i kasnije. To nam je bila negde inicijalna i osnovna stvar, ta motivacija, da sklonimo što više ljudi
sa ulice, odnosno onih, mi to kažemo kolokvijalno, se izražavamo sa ulice, ali ljudi koji se nalaze u problemu zavisnosti, a u isto vrijeme smo imali onaj povratni efekt da su krenuli da nam se vraćaju svi ti ljudi koji su bili negde na rehabilitaciji ili u nekom programu, u nekom tretmanu, i onda smo mi se sad postavljali pitanje sebi šta da radimo sa njima. I onda smo negde krenuli da razmišljamo o toj nekoj praktičnoj resocijalizaciji, pa smo krenuli da se bavimo i tom praktičnom resocijalizacijom, napravili neke programe, pokrenuli programe socijalnog preduzetništva kako bismo sve to mogli da održavamo i da finansiramo, da upošljavamo ljude i tako dalje i tako dalje, ali mislim da o tome možemo dalje. Mnogo životnih priča ste čuli. Tako je. Šta kažu ljudi? Kako se stigne do toga? Pa gledajte, ovo što govori gospodin Aleksandar je zapravo on čime se ilustruje ono što je najvažnije u savremenom tretmanu bolesti zavisnosti, a to je jedan vrlo aktivan pristup u kome se direktno radi sa zavisnicima, i to na način koji je okrenut njihovim pravim potrebama, a da kažemo nekakvom programu koji se ono smatra da mora tako da se radi. Oni rade prema situaciji. Šta to znači? To znači zapravo da zavisnosti što duže traju sve više, da kažemo, prave nered u životu tih ljudi. Čućemo i neke životne priče. Zapravo, porodice su prve gde se to i proizvodi, taj problem, a gde se zapravo i vide posljedice tog problema, i onda se zapravo s generacije na generaciju prenosi taj problem. Dakle, mnogi misle da je to genetika, ali u suštini nema genetike. Ima transgeneracijske transmisije ponašanja. Dakle, prenosi se ponašanje, prenosi se odgovornost, odnosno neodgovornost, prenose se u porodici kontradikcije, nesporazumi, haotične situacije u kojima ne mora da bude odmah bolesti zavisnosti, a s druge strane ova atmosfera u kojoj se sad živi je prepuna tih izvora kontradikcija, zbunjenosti i tako dalje, tako da u suštini na sve strane postoje uzroci za nastanak bolesti zavisnosti, a to onda znači zapravo da je neophodno imati direktan, neposredan kontakt ne samo sa zavisnikom, nego i sa celim ekosistemom, odnosno pre svega sa porodicom, a onda recimo sa školom, sa radnom organizacijom, sa okruženjem koje na ovaj ili onaj način je značajno, uključujući i sudstvo i pravosuđe i tako dalje. Dakle, da bi se radilo, mora da se radi neposredno, i onda možemo da očekujemo zapravo rezultate koji bi doveli do oporavka. Dakle, neophodna je rana dijagnoza koja je vrlo aktivna, znači nije to uzmeš mu laboratorijsku analizu, pogledaš da je jetra oštećena ili već ne znam šta i sad lečiš. Ne, mora da se ranije to sagledava, dakle što god je moguće. Mislim, bolesti zavisnosti u principu počinju sa 15, 16, 17 godina. Ove nove zavisnosti počinju i ranije. Igrice mogu da počnu sa 90 godina. Od gledanja televizora koji je preteran, pa preko kompjutera, pa igrica i tako dalje, znači dobijamo zavisnike sa 15-16 godina, koje zapravo onda gube ritam svog obrazovanja i gube ritam jednog zdravog života. Mislim, a onda se na to lako nadovezuju problemi, onda uzimaju se supstance kojih ima, nažalost, sve više, mislim, i sve savremenije od onih banalnih, odnosno običnih, kao što je alkohol, do određenih, da kažemo, halucinogena i drugih, da kažemo, značajnih psihoaktivnih substanci koji prave ogromne probleme. Dakle, rana dijagnostika je ekološka dijagnoza. Znači, moramo da shvatimo da u jednom okruženju, kako je nekakav socijalni sistem, škola ili već ne znam, neka grupa omladinska, tu možemo da već vidimo šta tu može da se uradi. Dakle, treba raditi sa tim organizacijama da se to ne bi stvaralo. Tako da, što se samog lečenja tiče, lečenje je s jedne strane sve izvodljivije, znači imamo tehnike, imamo grupe, imamo mogućnosti da se lekovima nešto uradi, ali s druge strane motivacija za lečenje je slaba. Dakle, negiranje problema je ono što je najvažnije i kod zavisnika i kod njihovih porodica.
Zapravo, problem se najpre minimizira, pa se sakriva, pa se onda negira i kad se otkrije. Tako da, sve u svemu, najveći problem je što dolazi kasno do lečenja. I onda u takvim okolnostima rezultate su sve slabiji. I onda, kako da kažem, možda 30% uspostavljaju abstinenciju od celokupne... Što je samo jedan segment. Što je, upravo to hoću da kažem, što je samo jedan segment, a to ne znači da su to izlečeni. Onda posle toga, nažalost, dolaze recidivi. Evo, mislim, to je skoro pravilo. U početku pogotovo, što više abstinencija traje, sve manje recidiva i onda dolazimo do mogućnosti da se nastavi oporavak. Ali oporavak je zapravo promena. Nema tu oporavka kao od operacije slepog creva ili peloma noge, prođe neko vreme pa si zdrav. Ne, promena mora da se ostvaruje kroz rast i razvoj. Tako da je lečenje bolesti i zavisnosti pod znakom navoda lečenje je trajan, doživotni proces u kome zapravo treba da se ostvari promena koja će omogućiti zdravlje tog pojedinca i omogućiti da on napravi svoju porodicu koja će biti zdrava. Tako da uopšte to nije lako, mislim, i nije da kažemo ni lako izvodljivo. Da li zahteva podršku najbližih, zahteva promenu odnosa? Da, pa zapravo ne traži podršku, traži da i to okruženje prihvati ulogu pacijenta. Mi po teoriji sistema imamo identifikovanog pacijenta koji nosi simptom i koji zapravo je otkriven i zbog njega počinje lečenje. Ali kad se krene lečenje, onda se vidi da je zapravo porodica pružala podršku na način da je omogućavala da se problem nastavi. Ne znam, vraćaju se dugovi kockarima, onda se... Kupuje alkohol. Jeste, mislim, i onda se zapravo nemoj više nikad, primaju se obećanja, porodica pruža podršku da se problem nastavi. To je takozvana homeostaza, da sad ne idemo u te neke teoretske, što kažu, objašnjenja, ali zapravo ono što je najznačajnije, porodica, kao prvi nivo priče, pravi produbljivanje problema, a okruženje još više. U čemu greši porodica? Što kažu korisnici? Vi imate kao jedan program, oprostite, biramo poravak, je li tako? Mi jedan od sajtova koji imamo je taj www.biramoporavak.rs, a drugi nam je izlazak.org i na oba se nalaze ove publikacije za porodice, odnosno šta raditi, odnosno šta ne raditi u tim nekim situacijama, i to je jedna poprilično praktična knjižica koju smo mi tamo preveli i stavili baš za kao alat koji mogu da koriste porodice. Naravno, moram da budem iskren, porodice, dobar deo roditelja, teško im je da se izbore sa tim, da sad treba nešto na njima da se menja, jer je uvek problem fiksiran na člana porodice koji se nalazi u problemu zavisnosti, a ne na mene, šta ja sad tu imam da menjam. Ali očigledno postoje neki obrasci ponašanja koje je neophodno promeniti kako biste na kraju pomogli svom detetu da što uspešnije izađe iz tog problema. I ne samo da izađe iz tog problema, jer tu se stvara, ajde da se sad izrazi, možda patologija kozavisnosti unutar porodice iz koje se jako teško izlazi. I onako jednostavno rečeno, to je jedan sivi oblak u kome svi zajedno žive. I ovaj priručnik je za one koji ga pravilno iskoriste, može da bude sredstvo da se bar malo, da se malo izvuku iz tog sivog oblaka i da progledaju, u stvari da vide, da razumeju situaciju u kojoj se nalaze i šta bi bilo najidealnije da urade, da kako bi pomogli svom članu porodice koji ima tih problema. Nadovezao bih se na profesora, on je to spominjao, terminološki je to naziva ta rana dijagnostika, ali ono što mi definitivno znamo sa terena, tako da se izrazim, da nam nedostaju zaista ti neki programi i sistemi rane intervencije. Znači, pogotovo za te mlade. I kao što profesori kaže, kad mi dođemo već do te tačke da je dijagnostikovan problem, to ne bih rekao da je kasno, ali je problem već uzeo maha. A to je moglo preventivno da se deluje u tom smislu. Što naravno nas sad vodi da mi idemo dalje, da pričamo o prevenciji, ne bi sad toliko o prevenciji govorio. Ali je definitivno da je to jedan kompleksan problem, kao što je rekao
profesor i ekosistem, kako ga on naziva, mi to isto nazivam, to je u stvari socijalni društveni kapital, sve ono, sve one resurse koje mi imamo u zajednici, koje možemo da iskoristimo da bi pomogli nekom. Mislim, ja to iz ličnog iskustva znam, jer ja sam oženjen, imam troje dece danas, i ja i supruga moja, oboje smo bili u tom problemu i jednog dana sam negde shvatio, razumeo, malo su mi i roditelji su me, da kažem, da se izrazim ovako, pogurali kao ajde nešto napravi sa sobom jer ovako više ne ide, i onako sa malo volje sam se odlučio da idem. U to vreme nije bilo puno, a nema ih ni danas, tih terapijskih zajednica. Otišao sam u jednu terapijsku zajednicu ovde u Beogradu, na obodima Beograda. Živeo sam neke dve godine tamo i tu se desilo čudo, u stvari, da se u potpunosti promeni moj život. Ali ono što je najbitnije, moj ceo proces oporavka se nije završio unutar te zajednice. Znači, to je moralo negde da se nastavi. E sad, u ceo moj život su se uključile razne osobe, u tom trenutku ja nisam ni bio svestan da se nalazim u procesu resocijalizacije, jer nismo ni imali te neke programe podrške nakon rehabilitacije ili nakon tretmana, ali te osobe su igrale značajnu ulogu u mom životu da mi pomognu da ja mogu da prepoznam koji su to kvaliteti koje ja mogu da imam i da ostvarim u životu. Tako da je tu bila jedna organizacija u kojoj sam ja radio, humanitarna isto organizacija, koja se bavila nekim potpuno drugim stvarima, koja nas je stimulisala, prepoznala da nam je potrebna podrška, pružila nam ruku podrške, omogućila nam čak i da se nekako samostalimo, da osnovimo svoju organizaciju kako bismo mogli da pomažemo ovoj ciljnoj grupi. U sve to vreme negde smo mi učili šta je ono što je nama lično potrebno, ali isto šta je ono što je potrebno ljudima koji nas zovu, s kojima se susrećemo, koji imaju te probleme, kako da najbolje odgovorimo na te njihove potrebe. I onda smo negde razumeli da je institucionalni sistem, da je u svom tom jednom načinu razmišljanja poprilično krut i da je problem puno veći od svega toga. Puno veći, i kako sad odgovoriti na to. I ono što je jedna od stvari koja nam je najbitnija bila, u stvari to smo prepoznali, da negde svi rade u izolaciji. Svako radi samo za sebe. Samo za sebe. Znači, od one institucije koje radi detoksikaciju, do čak i ove terapijske zajednice u koje smo mi upućivali ljude nakon detoksikacije, i one su na jedan način radile u izolaciji, nisu razumevale da je nakon završenog programa, kad izađe, da ljude treba uputiti u organizacije kao što smo mi, gde ljudi mogu da prime tu podršku, gde smo i mi odskočna daska, znači u tom procesu resocijalizacije, gde mi odgovaramo na te potrebe, kako da se ophode sa roditeljima, kako da ponovo povrate svoje poverenje. Ali pomažete konkretno da nađu posao? Tako je, da. Sve te neke najpraktičnije stvari. I ne samo to, ono što smo mi negde kroz godine shvatili, imali smo u jednom projektu, smo to radili, to se zove mapiranje zajednica, i tako da kažemo, gde smo mapirali sve one resurse koji mogu da budu od podrške tim ljudima. Šta podrazumevam po tim? Po tim podrazumevam sledeće. Znači, ljudi, mi nekako uvek usko gledamo, on treba da bude u nekoj organizaciji koja se bavi bolestima zavisnosti. Ali to nije tačno. Jer na taj način mi smo to nazvali, svrstavamo u nekakvu getoizaciju. Znači, kao neki geto. Jer je bio zavisnik, družio se sa zavisnicima. Otišao je u terapijsku zajednicu ili u državnu instituciju gde je bio na detoksikaciji, bio okružen zavisnicima. Otišao je u terapijsku zajednicu, bio je tamo neko vreme, bio okružen s ljudima koji su sa istim problemom. Izašao je odatle, došao je u organizaciju kao što smo mi, okruženi s ljudima koji na jedan način kao da se kreće samo u tom krugu. Pa smo mi onda rekli, ajde da vidimo da li imamo neka sportska udruženja, da li imamo neka umetnička udruženja, imamo neka pozorišta, imamo neke sportske klubove. Znači, sve što može da vam padne na pamet, planinarska društva. Znači, mi smo negde mapirali jedan ogroman resurs i tu smo negde pokušavali da usmerimo ljude da svoje interesovanja prošire. Znači, kad... I da razvije svoje potencijale. Tako je, i da promene nešto dobro. Krug, jednostavno krug u kome se krećemo. Jer je to lekovito, u stvari, poprilično lekovito. Pre svega, zaista za veliko poštovanje, sve ono što ste postigli sobstvenim snagama, da kažemo da vi sada, dakle, sarađujete i sa Kancelarijom za borbu protiv droga Vlade Republike Srbije i sa terapijskim zajednicama naše Srpske pravoslavne crkve, ali tako, i sa organizacijama u regionu, da ste angažovani zaista
svim srcem na tome da pomognete ljudima. Da. Da pokažete da se može živeti zaista lepše, bogatije. Pa to je nešto što je nama bitno, da prenesemo tu zaista poruku nadejno. Ljudima da iz toga zaista može da se izađe i da se živi jedan kvalitetan život. Kvalitetan život, da ja kažem, često to koristim, taj izraz koji vredi živeti. Zato je borba svakodnevna. I da li čovjek ima problema sa drogama ili ne, život ume sam po sebi da bude težak sa svim izazovima koje nosi. Ali u svakom slučaju mi šaljemo tu poruku, znači iz ovoga svega može da se izađe i nisam ja jedini, ima nas puno. Malo bi se samo osvrnuo na to kad vi kažete svojom snagom. To je zaista, moram to, s jedne strane ja svoju decu učim tim nekim biblijskim vrednostima i Svetom pismu, to je neki temelj na kome stojim, na kome funkcionišem i na kome živim. I u suštini moj život se zbog toga i promenio, ne zato što sam ja odjednom našao negde kapaciteta u sebi da mogu da promenim nešto u sebi. Jer jednostavno to je, ja mogu sad ovde vama racionalno do jedne tačke da objašnjam šta se desilo u mom životu, ali postoji taj jedan nadprirodni iracionalni deo. Zašto sam ja jedan dan jednostavno samo prestao ne da pušim, da pijem, da koristim droge, nego zašto sam prestao da imam ikakvu želju za tim. Znači, to je taj jedan deo koji jednostavno mogu samo da pripišem Gospodu, nikom drugom. Hvala vam na spremnosti da govorite o tome, zaista. Velika inspiracija i motivacija. Profesor? Izvinjam se. Ono što hoću da istaknem, to je zapravo vrlo čudna jedna situacija s pozicije lekara, da pacijenti negiraju bolest. Jednostavno, i kad treba da se leče, oni odbijaju. Ljudi, obično kad su bolesni, žure kod lekara, traže najkvalitetniju mogućnost, a zavisnici beže od cele te priče. Kad kažem beže, sklanjaju se, negiraju i naravno problem sve više i više traje. Tako da u suštini kad se na neki način prihvati bolest i kad se prihvati mogućnost, da kažemo, rešenja. Problem, da. Naravno, i problem i rešenje. Rešenje ne može da se počne dok se ne prizna problem. Znate, kad bih ja krio, recimo, da imam zapaljenje pluća, ja bih umro od tog zapaljenja pluća. I ljudi koji kriju zavisnost, oni se jako ugrožavaju. To je jako značajno da se to prvo prizna i da se onda počne sa suštinskom promenom načina života. Šta? Kad osoba ne prihvata, dakle, ne prihvata da ima problem i ne prihvata pomoć? Porodica često zajedno sa njima negira. Znate, mislim, porodica pruža podršku zavisniku na taj način što mu omogućuje da nastavi. Međutim, prvi pravi korak je potražiti pomoć od nekog drugog. Da, član porodice ode negde drugde. Zato je ovo korisno što mi radimo u Pastirskom savjetodavnom centru, gde imamo mogućnost savjetovališta, gde dolaze i ljudi bez svojih pacijenata na savjetovanje, ali dolaze zajedno s pacijentima. Evo, mislim, tako da u principu... Da porazgovaraju. Jeste, da porazgovaraju i posle izvesnog vremena da se počne sa nekom promenom života. Mislim, tako da savjetovanje se ne pretvara samo dođu, prime savjet i odu, nego se tu radi puno toga, tako da porodica se promeni, porodica napravi neki konkretan slučaj i onda naravno može da se napravi pravi oporavak. Ali to je isto jako težak posao. Jako težak posao i u suštini vrlo su značajne ovakve organizacije, ali njih nažalost ima malo, mislim, po mom mišljenju, a još manje ima onih, da kažemo, organizacija koje rade, da kažemo, lečenje bolesti zavisnosti na jedan savremen način. Još uvek se najviše radi na medicinski način. Znači, detoksikacija, lečenje tih nekih, da kažemo, posljedica koje nastaju, da li su psihološke, koje podrazumevaju psihoze, koje podrazumevaju demencije, koje podrazumevaju poremećaje ličnosti i tako dalje, što je, kao kažem, samo neka vrsta gašenja požara, ali uopšte nije otklanjanje tih situacija. Dakle, ono što je najlošije u sadašnjem, ali ne samo kod nas, nego u čitavom svetu, je zapravo to što se sve svodi na medicinski pristup da bi se izbjegla stigmatizacija.
Znate, mislim, često se o zavisnicima stvara slika da su oni loši ljudi, da su ovo, da su ono, i onda se naravno s te strane bolest sakriva i potpuno naopačke postavlja. Ili toleriše, vi ste se posebno bavili osobama sa problemom alkoholizma, je li tako? Da. Da, pa to tolerisanje, tolerisanje alkoholizma je jako poznat proces širom sveta, kod nas pogotovo, tako da zapravo postoji podsticanje. Porodica često od ranih, od malih nogu, instruiše svog člana, ono čuvena priča, probaj malo pene od piva, mislim, to svi uzimaju, ali to se nastavlja, to postoji, jel? Tako da s te strane ne možemo da očekujemo da neke stvari budu drugačije, nego da se bavimo nekim, tako, ajde da kažemo, gašenjem požara. Osvrnuo bi se na to isto vezano za, to je doktor, profesor je to dobro definisao, i ovo je zaista, bolest zavisnosti je verovatno jedina bolest u kojoj pacijent radi sve suprotno od onoga što mu se kaže. I sad se čovjek pita, pa zašto je to tako? Zašto je to tako? I negde ja sam, zaista i dugo vremena sam razmišljao o tome, kad govorim o stigmatizaciji, generalno cijel taj problem zavisnosti se previše gleda medicinski, ali naravno ne treba isključiti ni neurobiologiju zavisnosti, daleko od toga, to su sve bitni faktori koji su zaista, koji su u nekim situacijama u inicijalnim početnim u procesu tretmana i oporavka zaista presudni faktori s kojima treba da se bavimo, ali ono što sam definitivno primetio kroz godine, a to je da pričam opet o toj stigmi. Ta stigma je stvarno sve prisutna. I pre nekih, ne znam, 10-15 godina nisam imao taj doživljaj uopšte kao zašto sad pričaju o toj stigmi, jer iz moje pozicije lične, ja to nisam doživljavao nekako kao sad neku stigmu da ja, jer ja nisam ta osoba. Ali ceo problem, znači ne pričam o osobi, nego ceo problem i posmatranje tog problema je generalno stigmatizovano. I to se gleda se na to kao na jedan moralni problem, moralno posrnuće. A što kaže onaj poznati doktor Gabor Mate, pa niko se jednog dana nije probudio i rekao, evo ja ću danas da budem narkoman. Niko se nije probudio sa tim stavom i rekao, ali jednostavno je ušao u sve to, tako kako je ušao, i odjednom se je taj vagon krenuo i čovjek ne može da izađe iz toga. Ne može tek tako jednostavno. Zbog toga je cijela ta priča mora da bude puno šira i naš odgovor kao društvo, ovo zvuči kao neka floskula, ali stvarno cijel naš odgovor mora da bude puno širi od ovoga koji pružamo sada. Ja se ponekad, kao kažem, ljutim na samog sebe kada razgovaram tako s pacijentima, da ja vidim da on negira, minimizira problem, a onda kad ja pokušavam da na neki način ga konfrontiram i da ga uverim, da mu dam podatke, da stvarno treba da se leči, onda čujem člana porodice koji takođe minimizira problem. Ono jezgro porodično koje najviše strada, najviše negira. Oni ljudi okolo vide, ali poenta je da se njima opet ne veruje. I to se sve krije. Najveći problem je upravo to negiranje. Dok porodica to ne reši, upadaće u sve veće probleme. Ovo je za neke ljude tragično. Mi smo se susretali u tim razgovorima gde se ljudi kažu mi smo nemoćni, da oni prepoznaju da oni u stvari omogućavaju sve to što se dešava, ali da su negde nemoćni da promene svoj obrazac ponašanja. Ali isto tako sad ne bih želeo da pošaljemo poruku da su roditelji krivi. Daleko od toga. Ne, krivca, mislim, ali poenta jeste da u pitanju je bolest. Dakle, tu nema krivice. Mislim, ovo što mi govorimo je u stvari neka vrsta, kako kažemo, solidarnosti da se shvati zapravo da stvari moraju da se menjaju. U toj čitavoj situaciji mi sad ne pričamo neki čarobni štapić koji treba da se uradi, ali stvari tako stoje. Zatvaraju se oči pred problemom. I u porodicama i šire. Kad se prostor treba javiti? Rekli ste obično ljudi dođu kasno kad je problem neće uzeti malo. Pravilo je da se ljudi jave kad dođe kriza. E sad, pitanje je koji stepen krize. Moje prvo pitanje, kad razgovaram tako sa prvim pregledom, me pitam šta se dogodilo neposredno pred ovaj dolazak. I onda čujem različite priče. Od toga da, ne znam,
neka relativna sitnica, bio sam se napio ili ne znam šta i onda neko me vidio pa mi je bilo neprijatno. Do toga da 15 puta se nešto događalo i dok nije razbio glavu ili već ne znam šta da ne izmišljam sad, neke stvari nije došlo. Dakle, alkoholizam, odnosno bolest zavisnosti, stvara krizu u sistemu. Da li je to porodica i tako dalje, međutim, sistem ima homeostazu. Bori se da taj problem koji se stvara, da ga ishendluje. Da funkcioniše i u takvom. Da funkcioniše i onda sve na nižem nivou funkcioniše, krize sve dublja. I tek kad dara pređe meru, onda se počinje lečenje. I onda su to, kao kažem, neke strašne situacije. Da li je to bila neka intoksikacija, pa je bilo detoksiciranje u Drezderovoj ili već ne znam gde, ili je bila neka saobraćajna nesreća kad je neko pijan vozio, pa ne znam šta. Tako da u suštini, nažalost, samo te neke strašne ili strašne, manje strašne situacije dovode do toga da se neko osvesti. Ali i tad se samo ne dogodi da se otprilike reši problem, kozmetički, ako tako smijem da kažem. To je dobar izraz, da. A onda posle toga opet se nastavlja i stvari se produbljuju. Mislim, tako da, najveći problem sa zavisnostima jeste u tome što ljudi, umjesto da traže doktora i da priznaju da im treba pomoć, oni govore, ma ja mogu sam, ma ja mogu ovo, pa ja mogu ono, pa pogledaju. I onda, naravno, stvar postaje sve gore i gore. Mislim, to je I sve dramatičnije i šire gledano, mnogo, mnogo je tu problema koji zapravo prave nove probleme. Da sad ne dramatizujem preterano, ali mislim, situacija stvarno, ako se na vreme ne prepozna, postaje sve gore i gore. Brojna su tumačenja zašto dođe do pojave bolesti zavisnosti. Jedna od njih kaže da tome doprinosi nesposobnost čoveka da se suoči. Dakle, sa svakodnevnim životom, da nema kapacitet da se izbori sa svim onim što mu realnost nosi, onda je ovo praktično beg, jel' tako? Kako pomoći ljudima? Šta je po vama najvažnije za uspešan tretman i oporavak? Po mom mišljenju, najvažnije je zapravo da se napravi što god je moguće promjena u tom sistemu, da on postane zdravi. Naravno, kad se dođe u tu situaciju sa krizom, i porodica je načeta i tu ima jako puno problema, od finansijskih preko zdravstvenih i tako dalje. Ali prva stvar je da se napravi sistem, da se taj sistem malo podigne i da se onda počne. Šta to praktično znači, profesor? A to znači, recimo, da se pacijent detoksicira, da se motiviše, da uđe u lečenje, da se porodica kompletno okupi i da onda, kao kažem, nađe mogućnosti, ustanovu ili već ne znam šta bi se to... Način da se počne praviti promjen. Dakle, nema tu čarobnog štapića. U bolestima zavisnost, raznolikost je ogromna. Svako može da postane alkoholičar ili zavisnik od heroina ili od kokaina, a svaka porodica je drugačija. I svaka porodica traži svoj recept kako će da reši problem. E sad, to traženje recepta ne treba da da lekar, mislim, ali lekar može da kaže tražite recept, mislim, i da im pomogne da oni taj recept, kao kažem, pokrenu, da ga vide, da ga na neki način ožive. To je ta promjena koja treba da se napravi. Dakle, nema tu nikakvog čarobnog štapića, nema tu apsolutnog recepta, jer svaka porodica se leči na svoj način. Pomenuli smo više puta terapijske zajednice. Kaže se da je za uspeh terapijskih zajednica, kao što je zajednica Zemlje živih, zaslužno to što se živi po modelu jednostavne hrišćanske porodice. To je jedno jako dobro mjesto gdje ti učiš u stvari da živiš ponovo. Znači da živiš, da imaš strukturu, da imaš red, da imaš jasna zaduženja, jer jedna od osnovnih karakteristika jednog čovjeka koji je koristio droge je da je, znači, reč koja može da ga opiše je nered. Nered. A tamo kad dođu, tamo dobija jasnu strukturu i dobija jasnu, znači dobija red. Red. I ono što je jako dobro u velikom delu tih terapijskih zajednica iz mog iskustva, što uvek govorim, a to je taj, negde u nekima se zove
pravilo senke, negde anđeo čuvar, negde odgovorni, neodgovorni. U svakom slučaju tu je jedna osoba koja je duže vremena tu, koja pokazuje, ajmo da kažemo, neki napredak u svom oporavku, na koju može da se računa, ajmo tako da kažemo, i on dobije osobu koji se brine u toku tog dana. I to je jedan veoma, veoma lekovit recept, to sam uvijek govorio. Zato što imaš osobu koja faktički 24 časa brine o tebi i ti vidiš da se neko brine o tebi. A s druge strane, kad ti prođeš kroz i postaneš osoba koje može da se poveri, da kažemo, nečiji život da se brine o njemu, to je lekovito za tebe. Jer ti vidiš odjednom da tvoji problemi više nisu toliko veliki kao problemi ovoga o kome si ti brineš. Tako da to je zaista, odlična su to mesta i mislim da bi trebalo bi ih puno više podržati nego što to sada radimo kao država i kao društvo. Ja samo još nešto da naglasim, pošto sam ja do sad govorio o problemima koji postoje u porodicama gde postoji zavisnost. I da u toj čitavoj situaciji se sad postavlja pitanje šta je starije, kokoška ili jaje. Da li porodica pravi zavisnika ili zavisnik upropašćava porodicu? Mislim, i činjenica je da takvim porodicama treba jako, jako, jako puno pomoći. I ovo što mi u terapiji znamo i Aleksandar i s druge strane mi porodični terapeuti jeste da puno toga možemo mi da uradimo, ali s druge strane problem je što porodicama ne treba da pomažu samo medicinari, terapeuti i već ne znam ko sve od tih pomoćnika, nego nekako drugačije. Ja nemam ideju osim ovoga što radim. Savjetovanje, ta neka vrsta, kao kažem, borbe da se ti ljudima pomogne, ali ne može samo savjetovalište da to uradi ili ova, da kažemo, jako dobra jedno udruženje kako je. Trebalo bi da bude više ljudi koji su upućeni u tu priču, mislim, i koji bi hteli da pomognu. Kako da čovek čoveku bude oslonac i, kao što ste rekli, i lek, podrška? Kakva bi poruka i zaključak današnjeg razgovora mogao? Moja poruka, nas dvojica radimo ono što najbolje možemo da bi pomogli ovim ljudima kojima pomažem. Dakle, trebalo bi da i drugi ljudi razmisle da li mogu da urade nešto za te ljude s kojima žive, pored kojih žive, koje vide i koje čak i okrenu leđa ili se naljute ili ih potcene i tako dalje. Ja želim zaista da pošaljem poruku i ohrabrenja i nade svima onima koji se nalaze u problemu, mogu da se jave. Mi imamo ovu besplatnu telefonsku liniju za takve osobe, to je 0800 104 100. Jedna naša koleginica se tu javlja, tu možemo da vidimo šta je neki idealan odgovor i mogućnosti koje mi možemo da pružimo ili da ostvarimo neko posredovanje za ulazak na neko lečenje negde. S druge strane, postoji naš pravoslavni savjetodavni pastirski centar gde se možete javiti i dobiti svaku vrstu pomoći oko rešavanja problema zavisnosti. To je dakle Udruženje Izlazak i Pravoslavni pastirsko savjetodavni centar za razgovor, za neki početak, za osobe koje imaju problem, za članove porodice. Hvala vam najlepše. Za televiziju Hram govorili su profesor dr. Petar Nastasić i gospodin Aleksandar Žugić. Hvala vam.